Dobrodošli u moj novi video. Uglavnom, dosta se me u komentarima bili pitali zašto ja na neke pjesme koje stavim u pozadinu, zašto ne plešam kako treba. Ja znam plesove, da se razumijemo, ali volim jako izmišljati plesove, tako da izmišljam ih, evo ga da odgovor. Tako da, eto ga. I namorao sam sad na plaži, evo sad ću vam pokazat. Mislim, da se razumijem, ne kupam se. Ali, da se razumijemo, ne kupam se. Ali baš je lijepo. I tako, evo, ovdje ću vas pozdraviti. Uglavnom, evo vam odgovor, tako da... Bok!